Dobro jutro, dobar dan, dobro večer svima koji gledaju moj YouTube profil. Pomeri prste sa toga, smo tanko. Na početku da predstavim Instagram, Jovanov i Stefan Donja, crtica 21 od mog sestrića, koji to sam napisao ovako nepismen. Znači, kako napraviti posni sladoled? Sad je vreme posta, mene muka vata, gledam, ljudi počinju da jedu sladove po ulici, a ja ne mogu. Šta god da se uhvatim, te mleko, te čokolada, te ono. Zato sam ja kupio jednu bananu. Nije važno što je ovako izudarana, jedno se ono što je unutra kore. Jedan žuti limun. Jednu pomaranđu. I tu je moja omiljena cedevita. Tako. Pošto ja volim veliki sladoled, ja sam rešio da ovo bude šablon za moj sladoled. Na početku ćemo da uzmemo i da isečemo i oljuštimo sve što treba. Banane, pomaranđu. Čekaj bre, postavi limon da se vidi da je limon. Limon? A ne snimam te bre, slikam te. Pa ajde. Na pusti to bre, ja ću da vadim screenshotove sa snimka. Da. Naš sladoled stavimo u zamrzivač. Evo napravimo mesta. Kako se četnici snahaju. Ali naravno, pošto je potrebna i drška zašto će da držimo posle sladoled, ovog puta stavljamo i držku. I sačekamo. I tako, dođe smo. Evo ga, jutro. Očekujemo da vidimo šta je sa našim sladoledom. Imamo i držku, naravno. Sada lepši deo, odvajanje sladoleda.
plastike. Naravno, to ćemo morati. Ale. Čekaj, držim jedno. Znači, konačno, sladoledi za mene. Pa, pošto ste vidjeli proceduru, izvolite, napravite, da ponovimo. Znači, jedna banana, jedan limun, jedna pomaranđa, malo cedevite vode i dobre volje. I naravno, drškica. Uzdravlje.